Mi znamo sudbu i sve što nas čeka. No strah nam neće zalediti grudi. Volovi jaram trpe, a ne ljudi. Bog je slobodu dao za čoveka. Snaga je naša planinska reka. Nju neće nikad niko ustavit nigde. Hrabri, slobodoljubivi, dostojanstveni građani Srbije, pozivam vas da bacimo sramni jaram ropstva sa raznih vratova, da na baki slobode raskujemo ropske lance, da pokažemo tiraninu kako u Srbiji lako okovi postaju krila. Pogledajte ove ljude, moje prijatelje i saborce. Ljudi, ovo nije borba za vlast, ovo je borba za slobodu, najsvetiju reč srpskoga jezika. Niko se ovde ne bori za vlast. I mi nemamo druge do ove ljude, do nas ovde. Ali mi nemamo ni druge do vas ovde. E znate li koliko vas ovde znam? Eno ga Lala iz Trstenika, 91. je ovde zaustavio tenkove. Eno ih Trsteničani, tamo smo razvili šatore 92. za Vidovdanski sabor. Eno ga Rista, šeto je 92. sa studentima. I 96. smo šetali. Evo ga, sudija Ivošević, 99. smo prkrstarali Srbiju. Evo ih heroji petooktobarske pobede, slobodotvorci. Palme Cicavarić se rodio 2002. godine, kad smo mislili da je stvar završena. Nemamo druge do nas. I sada dobro me saslušajte. Ja znam, ima straha, ima zebnje, ima strepnje, ima neizvesnosti, ali ima hrabrosti. Evo ga još jedan među nama ovde. Evo ga vaskrsli vojvoda Živoj Mišić. Pre nego što je komandovao juriš na Kolubari, znate šta je kazao? Svaka se pobeda prvo u srcu dobija. Ovo je pobeda hrabrog srca, čistih ruku i čistog obraza. Evo ga vojvoda Vuk, grmi sa gruništa. Vasta je dugo živeo, koji umro ko slobodan čovek. Šta mislite? E mi treba da se stidimo nečega. Znate li koliko je vaših predaka stao u stroj besmrtnika pred majorom Dragutinom Gavrilovićem, pre nego su se upisali u večnost? Mislite da njima nije zaigralo srce kad su čuli vojnici, junaci, vrhovna komanda, izbrisale vaš puk, naš puk iz brojnog stanja živih? Ja vas pozivam da naš puk upišemo u knjigu živih. Dosta se ginulo za Srbiju. Ajde da živimo za Srbiju. Da se upišemo na najdostojnije stranice istorije. Tamo gde se već upisao Dejan Ristić, inspektor koji je pohapsio Belivukov klan. Tamo gde se upisao Sloboda Milenković Senta. Inspektori Isakov i Dejan Mitić. Ajde se upišemo među Katarinom Petrović, među Aleksandrom Obradovićem, uzbunjivačem iz Krušika, i on je ovde s nama. Hvala Aleksandru što je pokazao da je moguće zvati se Aleksandar i voleti Srbiju. Hajde da vaskrsnemo sve te reči našeg jezika, bez kojih je nemoguća azbuka slobode. Pravda, istina, čovekoljublje, dostojanstvo, porodica, ljubav, istina, patriotizam, te reči nama pripadaju, tu gde je svetlo, da nam deca više nikada ne uče iz knjiga žalosti, nego iz knjiga koje da ima Desanke Maksimović, koja je izbačena iz Latire. A sad, moram da vam još nešto kažem. Ovo je jedna jedina parola ovih izbora i ovih budućih događaja. Nemojte da vam tvrde da vi negde šetate, da mi ne znamo šta radimo. Mi marširamo ka slobodi svake subote. Mi držimo čas građanskog vaspitanja. Mi protestujemo, mi ne šetamo. Mi dižemo energiju ovih ljudi. I kažemo, imaće nas 100.000 u izborne noći pred ovom zgradom. Pa ti pokradi izbore. A ovo su izbori ili Srbija, ili mafija, ili mi, ili on. Tu su i monarhisti, i republikanci, i evropejci, svi koji su protiv mafije. Tu
Tužna je zemlja u kojoj kad kažem on, svi znate na koga mislim. Ali on ima ime. Aleksandre Vučiću, sada se tebi obraćam. Slušaj šta ti kaže Srbija. Aleksandre Vučiću, dobro čuj ovu poruku. Nemoj se ponašati kao hodajuća enciklopedija psihijatrije. Mi smo od tebe tražili da raspišeš i održiš izbore do kraja 2023. godine. To je 31. decembar, proste 2023. I nemoj se ponašati kao Sima Gluvać, to je ovaj Orlić, to nisi ti. Zahtevi su jasni, zahtevi su precizni, a ja moram da ga pitam kako tako dobro razume svog saborca u borbi za veliku Albaniju, Kurtija, kad se s njim dogovara, ovaj mu se obraća na albanskom. Kako razume kada mu zavrnu uši na engleskom jeziku i ruke na nemačkom i gas na ruskom. Samo sopstveni narod ne razume na srpskom jeziku. Hoćemo izbore, čuvat ćemo pobedu. I spremni smo za to. Svi vi bit ćete čuvari kutija u izbornoj noći ovde pred Narodnom skupštinom. A ja vam dajem reč. Dajem reč u ime svih ovih ljudi. Nikada više neće biti mosta na kom će se posle tih izbora susresti dobro i zlo, pravda i nasilje, mudrost i glupost, poštenje i izopačena pokvarenost, stečeno znanje i kupljene diplome. Ovo neće moći besplatno, moraće da se odgovara za svaku suzu, za svaku SMS poruku, kad nije bilo novca za leđenja dece, a bilo je 600 miliona za nacionalni stadion. Ne damo ti više ni jednog čoveka. Ili Srbija, ili mafija. I zato, gromki se pokoj čori, proma stojete gore, ječe vrletne stene, kuće planinske reke, nada se diže, ko nebom sokoli, to sloboda iz Srbije govori, za mnom do slobode, sloboda vas zove, to je tiranin, živa slobodna Srbija, svi kao jedan, pod zastavu slobode. Dajem reč, u našim će rukama lep pršati zastava pobede i zastava slobode. Dajem reč, mi ćete biti pobednici na svetloj strani istorije. Do pobede, do slobode!